tebi čini ova crna boja kože? Pa kao tranđa. Uglavnom sam zbog svoje iskrenosti i otvorenosti bila jako povređivana od strane ljudi koji su mi bili jako bliski i koje sam smatrala svojim najboljim prijateljima. Kad bi imala problem da se potpišeš opet? Imala bih. Koliko košta uništavanje nečijeg života? 50 eura, 100 eura, 1000? Pa reci. I pronađite mi jednu koja sa 32 godine nosi orel. Teško da ćete naći. Ima mnogo lepših, mnogo zgodnih, mnogo pametnijih žena, mnogo uspešnijih od mene. Ali imam nešto. Dobar dan, gledate emisiju Ja to tako. Naša današnja gošća ima samo 32 godine. A pripremajući se i čitajući o njoj, čovjek bi pomislio da ima makar 10 godina više šta je sve doživjela i preživjela u svom životu. Još kao klinka počela je da se pojavljuje na muzičkim festivalima, zatim tu se spominje i neko bežanje od kuće, pa albumi, nastupi, ljubavi, brak, dete, a zatim počinju i skandali i tračevi, a ona vredno radi, ima dobre spotove, dobre pesme, uglavnom ćuti i postaje jedna od najvećih zvezda na Balkanu. U pitanju je Nataša Bekvalac. Dobar dan i dobro mi došla prvi put u emisiji ovde. Dobar dan, bolje te našla. Kako si? Ja sam dobro, hvala na pitanju. Ti si rekla, imala sam situacije u kojima sam mislila ok, ovako se umire, bilo je zaista teško. Mnogo puta sam se opekla i sada sam konstantno u grču. Moram stalno da pazim šta pričam, kaže Nataša u jednom intervjuu. Kada pogrešiš jedan put, onda si naivan. Kad pogrešiš više od jedan put, onda se možeš okarakterisati i kao glup. Mislim, to mi još do sada niko nije rekao. Ali ti sebe... si mi nekako delovala kao da se zezaš u intervjuima kad god nešto. Mislim. Da, ali to je jako mnogo zavisi od onog ko te intervjuiše. Budući da nisu svi dobronamerni, nisu svi ostvareni i prezadovoljni. I često su se moje rečenice i intervjui drugačije konstruisali dok nisam čula za autorizaciju, a trebalo mi je vremena. Jer uvek volim da imam taj, ajde kažemo, ležerniji pristup, ležerniji odnos sa ljudima. Da ne kažem, ne možete razgovarati sa mnom, možete se obratiti mom PR-u i završim posao. I tako, na taj način ti na neki način sebe ogradiš. Ali nekako uvek volim da budem čovek čoveku i da objasnim zašto je to tako. Ali kad bi svi bili, mislim, prihvatali to kako treba, onda ne bi bilo problema uopšte. Ali, nažalost, mnogo je ljudi koji nisu takvi. Poslednji baš intervju koji si dala nekako mi poetično, preozbiljno zvuči za tvoje godine. I Kristina i Dragana i ja imam mamu koja je učiteljica i vrlo je insistirala na našem obrazovanju, na lepom izražavanju i na lepom rukopisu. Sve ti tri pišemo krasopis. Divno. Da, tako je. To su stvari, recimo, koje ljudi ne mogu nikako da povežu sa, recimo, mojim poslom. Jer moj posao nosi predrasude i u redu je, ali jer je mnogo bolje da te ljudi pocene nego precene. Kakva si glumica? Jel moraš da glumiš za ovaj posao? Glumim u delu kada, recimo, ne želim da kada sam pred publikom i ukoliko se ne osjećam u tom trenutku dovoljno jako, veselo, dobro raspoložena, moja gluma se sastoji u tome da oni to ne primete. I ja sam tu da ih uveseljavam, a ne da delim probleme sa njima. Ja imam osobe sa kojima delim probleme i oni su tu i kada sam ja dobro i kada sam loša. U principu, jeste malo surovo, ali ja sam se samo odlučila na to da jednostavno ljudima trebaš kad si dobro. Spomenula sam glumu zbog toga što smo pronašli inserte iz dve serije gde si igrala. Da. Žene sa Dedinja i neki novi klinci. Pa da pogledamo, možda? Ajde, ajde, baš to nisam gledala. Puh, ne pamtim. Nemojte, imat će traumu iz detinjstva. I mene su tukli kad sam bila mala, pa mi ništa ne fali. Pa ne fali vama ništa, ne. Ja tačno znam, kad god mi mama kaže mlada damo, sledi papuča. Još uvijek mrzim kad mi se tako obraćaju. I ja mrzim isto kad mi se obraćaju. Nego, jel mogu ja vama da pomognem na bilo koji način? Da prenesem auto kod majstora, da prenesem vas? Fantastično izgledaš. Hvala ti, uđi. On hoće sporazumno, ali ja imam poverenja samo u tebe. Pa red bi bio da ga odiremo do gole kože. Pravo je lovu i ulagao na sve strane. Ja sam sigurna da na Kipru ima bar 10 miliona evra. Mogu da dobijem jednu cigaretu, molim te.
Izvoli. Hvala ti. I posle svega toga on je sad kao ugledni bankar. A ja? Ja sam kao rođena u Saksiji. Izvini, imaš upaljač? Naravno. Izvoli. Hvala. Đubre jedno. Uništit ću ga. Rešeno. Dobro, videli smo Natašu kao crnku. Kako se tebi čini ova crna boja kože? Pa kao tranđa. Nije, ajde, molim te. Dobro, svakako si lepša kao plavuša, a ovako utisak, dobro si se snašla. Pa dobro, ovo prvo što smo gledali, to je baš bilo pre mnogo, mnogo godina. A ovo je bila, prosto je bila takva uloga. Ona je bila jedna žena koja je potpuno različita od mene. Ali sam probala da uđem u tu ulogu. Imamo jedno iznenađenje za tebe. Hana i Petra na gomili, kratko. Po nešto su rekle, pa da čujemo šta su rekle. Ovo je Kristinino maslo, pretpostavljam. Najbolja mama na svetu. Jedno govorim. Ovo je za tetka Natašu. Tobom sam bila i sluškinja i kraljica. Bez tebe samo si tu kao pusta ulica. Bez tebe sam na ovom svetu kao pusta ulica. Zaplači ako se nemo se ikada. Pamti da me ne zaboraviš. Ja najviše volim da se igramo učiteljice. Da ja budem učiteljica, a da ona bude dete. Korak po korak, svaki nije lak, a gledamo na savršen svijet. Meni je rođen za 8 dana i kupila mi je jednu divnu haljinu koju sam ja želela. Ja kad porastem, ja hoću da budem učiteljica. Tetka Nataša, volim te puno. Da mama uvek bude moja mama, da ne bude ničija druga. Svinjski vrati kare 299,90, samo utorak 12. marta. Ja nikad nisam videla na televiziji, ali ovo je ekskluziva. Ovo je ekskluziva, da. Mislim, baš ste me, niste mogli lepši poklon da mi priredite. Lepo. A mnogo je slatka i želje je da ne budeš više ničija mama. Ja ne znam otkud je to, nikad nismo o tome ni razgovarali, baš sam se iznenadila. Ovo su verovatno neke, ne znam što otkud je to, nikad nismo baš pričale o tome, ali... Ali lepo se snašla. Dobro, daj, obe se ne stide, onako. Da, jako lepo. Ona je jako specifična ćerka i specifično dete. Vrlo je senzitivna, znači baš jako osetljiva. Onako voli da je uvek u nekom, ajde da kažem, iz senke. Nije što je moja, ali... Koliko je lepa, o tome ne mogu da pričam. O tome stvarno ne mogu da pričam. A često dobijam pohvale za svoje, mislim, kao za vaspitanje. I nisam neskromna, ali ona je takva rođena. Bukvalno je dar od Boga, toliko je blagorodna. Znači, ja uopšte nemam puno posla kad je njeno vaspitanje u pitanju. Jednostavno, ja samo treba da stojim iza nje i da joj budem veter u leđa, jer to su... Kristina i ja baš često pričamo. Jednostavno, i mi veliki, ako tako mogu da kažem, mnogo znamo da iskomplikujemo stvari koje naši klinci apsolutno doživljavaju na drugi način potpuno jasno. Tako da sam od svog deteta, budući da svakodnevno od nje učim, i voli da bude učiteljica, ja dete, doživjela da kaže, mama, nemoj se sekirati, sve će biti u redu. I onda sam u stvari shvatila da apsolutno treba da uživam u svom roditeljstvu, u svom majčinstvu.
To je najodgovorniji i jako težak posao, ali najlepši koji sam do sad imala. Uh-huh. A koliko geni čine svoje? Na koga si ti? Na mamu ili na tatu? Pa ja sam, kažu, preslika na tata, što zavisi iz kog ugla gledam. Ne znam da li budem srećna ili ne, ali jesam srećna. Jer moja mama je potpuno, iako je najbolja mama na svetu bila i sada je najbolja baka na svetu, još uvijek najbolja mama, prosto smo apsolutno različite po poimanjima svih stvari. Ona je upravo to. Taj drugi kod, jednostavno starija generacija i još jako patrijarhalna, jako konzervativna, ali u svakom smislu i u svakom pogledu. Meni je to stvaralo strašne stege. Negde sam pročitala da si bila strožije vaspitavana. Poprilično strogo, ali ona je mnogo radila i nas je imala tri. I 30 dece kada ode na posao. Sasvim je normalno da imaš i manjak živaca, da imaš i manjak vremena i sve to. Ja se nadam da ona za nas tri može da kaže da smo joj dobra deca. Nadam se. Mislim, pravili smo probleme kao i svako drugo dete. Ali opet kažem, ona je sada super baka i nemam tu zamerke, sem da to što je dobro za nju ne mora da znači da čini mene srećnom. Znači, samo eto, to malo širine u tim pogledima. To što je za tebe lepo, meni možda ne izgleda tako. Lepota je u očima posmatrača, znači to je relativna stvar. Mislim da su prijatelji možda rekli šta si to povukla na tatu. Pa kad ćemo već da čujemo od njih, sem fizičkog, ajde da čujemo šta imaš. Pa ćemo da. Retko divna osoba. Čega god se uhvati, to mora da izgura do kraja. Živi zaista život onako kako želi, čija je glavna pokretačka snaga u ljubavi. No, ali je dobro opasan borac. Prirodno stvorenje, iskreno. I ona deluje krhko, vrlo je emotivna, a u stvari je jedna jaka osoba. Moja prijateljica Nataša se transformiše u Natašu Bekvalac na sceni. Tada ona postaje divlja. Zna vrlo dobro da odbrusi. Uvijek raspoložena i uvijek vedra. Nataša je dosta slična po osobinama našem ocu. Tvrdoglava. Vrlo, vrlo eksplozivna. Reaguje u afektu. Jako dobar prijatelj. Ona je uvijek spremna da uči, da sasluša. Malo je kampanjac. Pre nego što je odlučila da će muzika biti njen životni poziv, ona je konkurisala na Novosadskoj Akademiji dramskih umetnosti. Ja sam uvek čula jednu te istu rečenicu, a to je ja želim da postanem pevačica. Kao tetka i kao majka, jako dobro. Osmeh je njeno glavno oružje. Jedna od njenih, ne baš mana, ne baš najbolja organizacija vremena i prostora i ljudi. To kašnjenje karakteriše kao najgoru manu. Nataša prvo nije domaćica. To je prva stvar. Jednostavno, u njihovom domu je Kristina domaćica. Dobro je domaćica, nije baš neka kuvarica. Nikakva je bila domaćica, u smislu da zaista nije znala ništa da napravi. Ali u posljednje vreme nešto se kao raspituje kod mene u kuhinji, kao dolazi, kako to ti, jao, baš ti to lepo radiš, super. Ona je žena akcije. Nije baš veliki trošadžija. Nataša više troši na nas nego na sebe. Za Hanu nema limita. One se čuju bukvalno na svakih sat vremena. Prije nastupa iz hotelske sobe se uvijek gledamo sa Hanom preko Skype-a. Najbolnije stvari su je to laž i izdaje nekih dragih ljudi, a to je par puta doživjela u životu. Nepredvidiva je jako. Svi bolimo njene boli i svi patimo njene patnje. I jako puno ima predrasuda. Jedna od njih, a pogotovo ono po čemu je Nataša prepoznatljiva, je da je ona zavodnica, neko ko je imao puno muškaraca u životu, ko je varao, ko je radio, ne znam nija šta. Nataša je neko ko se uopšte ne zaljubljuje često. Nataša dosta vremena provodi sa svojim detetom. Možda malo previše popustljiva i blaga. Sad će i rođendan ubrzo, tako da je tražila globus i svesku na kockice. Na Hani vidim od njenih osobina tu izraženu osjećajnost. Koji je sklop njih dvoje? Čini mi se da uzela najbolji jodače i od Nataše. Od Danila je nasljeđeno jeste preciznost i odgovornost. Zaista je Danilo čovjek koji je u njoj probudio najiskrenije emocije. Prvi trenutak gdje sam ja vidjela najsrećnijom ženom na svijetu je upravo taj trenutak kada su se oni venčali. I oni su bili zaista u tom trenutku idealan par. Ja sam mislila da ne može ništa da ih rastvori nikada. Venčanje, bračni život, rođenje Hane, to su jedni od verovatno najljepših momenata u njenom životu. Nataša često kaže da
je druga žena od kad se porodila, od kad je rodila Hanu. Postaje zrelija, postaje mudrija pre svega. Nataša je sazrela jako. Kao da mnogo se više opterećivala fizičkim izgledom, šta će ljudi reći. Mi jako bole se ti negativni komentari. Ja mislim da je sad u ljubavnoj idili koju proživljava. Imam osjećaj da je ona sad u jednom periodu gde i njena karijera i lepota i sve stvari idu samo onako uzlaznom putanjom. Poruka za Natašu je tetka, da li ove godine idemo na Ibicu? Da imamo više vremena da se družimo obostrano. Ostane borac da se bori i da gura svoju priču. Slagala sam te da su čizme koje sam danas kupila da ne postoje broj 37, već sam kupila 38 da bih mogla ja da ih obučem. Bili su iskreni. Bili su jako iskreni. Meni je sad čudno jer nikad o sebi, o meni predavnom nisu pričali. Zato te zovemo emisiju. Da, tako da mi je to čudno malo kao i da sam se postidela, ali jer mi je čudno da tako bliske ljude gledam na ovaj način. Je li ima nešto da su rekli da misliš da su preterali ili sve misliš da je isti? Ne, apsolutno. Ni u čemu nisu preterali, to je sve istina. Svako ponaosob što je rekao, to je istina. Ti si u stvari sama rekao u nekom intervjuu da si malo tvrdoglava, malo hirovita, davno do duše. I sad me zanima šta to divlja, pitoma, kako to promenilo? Meni je jako teško da na taj način govorim o sebi. Kao i svaki čovjek, naravno da imam dobre i loše osobine. Ono što na čemu sam mnogo radila jeste upravo ta neodgovornost u vezi vremena, a to je da je to nepoštovanje tuđeg vremena. I ja baš se trudim zaista, tako da sam to onako gotovo da više i ne postoji, sem doza koja je po bontonu dozvoljena, 15 minuta. Pored toga, ne kažem da, mislim, zašto bih ja sad dodavala svoje loše strane. Jel? Ali u principu ne postoji ništa suštinski nešto što je... Još mi niko nije rekao da sam loš čovek, nikada u životu. Niko mi nije još rekao da sam zla. Niko mi nije rekao da... Razumeš me? Znači, postoje te stvari koje bi me stvarno, mislim... Ne znam šta bih mogla da uradim, ne mogu sebe da zamislim uopšte u tim situacijama. Uglavnom sam zbog svoje iskrenosti i otvorenosti bila jako povređena od strane ljudi koji su mi bili jako bliski i koje sam smatrala svojim najboljim prijateljima. Tako da sam poprilično isfrustrirana na tom polju i iako delujem jako komunikativno, vrlo to koliko pričaš ne mora da znači uopšte da si toliko i otvoren. Poprilično sam obazriva, iako... Čekaj, jel si inače bila osoba koja ume da bude u grču povodom nekih stvari ili te dovelo do toga ceo taj tajfun koji se dogodio oko tebe? Ne znam. Pa, ne znam ko bi ostao imun na stvari koje su se meni izdogađale. Ali jednostavno, ono što smatram generalno, ajde da kažem, svojim najjačim atributom, svakako niko ne bi ni pomislio da je to. A to je... Upravo psiha, upravo glava. I na tome i to može da se vežba. Jer moj tata često kaže, super genetika je odlična stvar. Mislim, dajte mi, i pošto je on fudbalski trener, onda objašnjavam na primjeru svog posla, pa kaže, imam super talentovano dete i jedno manje talentovano dete koje je mnogo vredno. Super talentovano dete već samo po sebi zna da je bolje u odnosu na druge, ne mora toliko da radi, ne mora toliko da se trudi, jednostavno superiornije je i samim tim i nadmenije u odnosu na ostale. A ovaj drugi mali zna da mu mnogo više treba i borac je i mnogo više radi i u 99,9% slučajeva od ovih drugih klinaca ispadnu vrhunski fudbaleri. Ovo je metafora za ono što hoću da ispričam u vezi glave. Ja sam poprilično po prirodi haotična. Čekaj, si ti to koji nije super talent? Onda bi mogla da se protumačim kao prosečno inteligentna. Dobro. Ali hoću da kažem, ja sam kombinacija jednog i drugog. Aha. Zato što poprilično sam genetski dobro potkovana, a počela sam sve više da budem, jer zasitiš se u jednom momentu, ok, super, to bolje ti ide, pa ni neka, ajde da kažem, sreća koja te prati. Naravno, sve propratne elemente, gde je velika sreća, tu su i velike tuge.
ali rad na sebi zaista je neophodan i da vi osetite šta je to što je vama potrebno. Nekom je to joga, nekom je to trčanje, nekom je to udaranje u džak, nekom je to odlazak kod psihijatra, nekom je to tračarenje sa drugaricom. Nađite svoj ventil i dopustite energiji da počne da kruži. Htela sam da pogledamo prvi naslov za ovu emisiju. Dobro. Nataša Bekvalac, molim vas, imajte osjećaja za mene. Jel misliš da ti sude više nego što bi trebalo? Ne, mislim da daju pravo sebi da mi sude ne više nego, mislim, ko si uopšte ti? Ko sam uopšte ja da bih bilo kome imala pravo da sudim? To je moj stav, ali nismo svi isti i opet ne treba sve ljude generalizovati. Ali kad sam rekla imajte osjećaja, mislila sam na stvari koje su toliko degutantne da ako možeš da pomisliš da je to istina, ti si užasno perverzan čovek. Ja neću s tobom da imam nikakvu komunikaciju. Znači, pričam o tim stvarima da nemaš osjećaj za to da sam ja majka i da imam šestogodišnju devojčicu kod kuće koja je dete nove generacije gde barata sa kompjuterom onako kako ja nikad u životu neću. Ali postaješ veća zvezda sa svim tim što te prati nekako. Onog trenutka kad sam se odlučila da ću da budem javna ličnost, ja sam znala šta taj posao nosi. Ne baš sve, jer nisam mogla da pretpostavim, ali i da sam znala sve, opet bih uradila isto, jer da se ne bavim muzikom, ja bih bila biljka. Znači, to je moja ljubav koju... To je sem mog deteta, to je poenta i suština mog života. Dugo sam u poslu, ovo je 15. godina. Sad smo već sa mnogim ljudima iz medija sam i prijatelj. I apsolutno, ako me čak i taj prijatelj vidi da ja u nekom klubu potpuno ponašam se razvratno, pijem alkohol, igram po stolu polugola, apsolutno nemam ništa protiv da se to napiše. Jer to je istina. Ja imam problem sa stvarima koje su, čuo sam iz pouzdanih izvora, pa onda kada kažem, pa dobro, koji su to pouzdani, šta je pouzdan izvor? I šta je izvor uopšte? Izvor može da bude kogod hoće. Pa sam onda bila u situacijama, recimo, da proveravam sebi drage ljude. Da li su nešto rekli? I nažalost, prestala sam, jer više neću da proveravam, jer bolje mi je da ne znam, iskreno da ti kažem. Jer sam dva proverila i dva prijatelja sam izgubila. U smislu da sam rekla nešto što sam potpuno izmislila i da je to sutradan osvanulo novinama, jer sam dugo imala sumnju kako informacije prolaze, kako i to... Nije važno. Eto, i prestala sam jer neću više da ih, mislim, prosto volim ih takve kakve jesu. Ali imam problem sa lažima, ne konstrukcijama. Ti uvek moraš malo da zakitiš. Znači, nemam problem ne sa tim. Ali sa izmišljotinama, koje u krajnjem slučaju ne ugrožavaju mene samo kao ženu, majku, nečiju ćerku, nečiju sestru, nego ugrožavaju mene profesionalno. U kom delu? Ti si mene okarakterisao kao takvu. Ja sam imala jednu kampanju, recimo, gde sam bila zaštitno lice dve godine i moj sadašnji, tadašnji imidž, zato što sad bih iskoristila jednu, pošto sam sada malo ostrašćena, sam se setila, iskoristila jednu ružniju reč, ali naravno neću, zato što je tebi palo na pamet da to bi bilo atraktivno za jedan tiraž tvojih novina koje se prodaju u 10.000 primjeraka i koliko ćeš zaraditi. Koliko košta uništavanje nečeg života? 50 eura, 100 eura, 1000? Pa reci. A mene je to koštalo i ovako, jer sam kampanju izgubila, ne svojom krivicom. Jednostavno, više nisam odgovarala za proizvod iza kog sam stajala. Zbog tvog hira. A mi nemamo, ja nemam kome to da kažem, da kažem, ok, ti si mene udario po džepu, sad mi vrati. Mene to toliko košta. Živce ne mogu da ti naplatim ovo, ne mogu da ti naplatim ovo. Ali mislim, oprostite, gospoda, ali vi meni... ugrožavate posao. Razumeš na čemu ti pričam? Malo sam sada, upravo ti kažem, bila ostrašćena zato što su to stvari na koje ljudi ne gledaju dalje od svog nosa. I ne vide dalje od svog nosa. Ne znaš koje to posledice može da ima, a to, izvini, nisam hteo, meni ništa ne znači. Ranije, sećam se početka tvoje karijere, delovala si mi prefine, onako kao da imaš neki oreol oko glave. A sada...
posao postaje sve bolji, spotovi sve kvalitetniji, pesme nekako sve bolje, ali taj oreol nekako se okrnja. Sada ću stvarno biti jako otvorena. Da svaka žena stane ispred sebe i bude iskrena sama prema sebi i kaže niko te ne čuje, ja sam ovo, ja sam ovo. Sve svoje najveće tajne biće te strah i sama pred sobom da otkriješ. I pronađite mi jednu koja sa 32 godine nosi oreol. Teško da ćete naći. Da pogledamo sledeći naslov. Ja sam muškarac u telu žene. Šta, u kojem kontekstu je li taj naslov uopšte istinit? Malo je izvučeno iz konteksta, naravno. Prvo, ja sam vrlo ženstvena žena. Emancipacija je nešto što je ženu, a opet žene nisu apsolutno... E, to me zanima. Žene su... Toliko smo naivne ponekad da idemo same protiv sebe. Zašto ne bi bilo prelepo uživati pored svog muškarca i imati privilegiju da budeš žena? Privilegija je biti žena. Privilegija je da budeš nekada i krhka i nežna. Privilegija je čak da se i njariš nekada. Mislim, znam, ali to govori žena koja ima 15 godina karijere iza sebe. Ok, imate i onih koji imaju 40, pa ne misle tako, nego se bore za emancipaciju, mi smo jače, mi smo... Ma ko je jači? Ko je jači i šta je merilo za to? To koliko sam ja jaka, znam intimno i apsolutno nemam nikakvu potrebu da demonstriram svoju silu. Ako me razumeš. To što se mi borimo za samostalnost, kopamo sebi same raku. I u nju same upadamo. Tako da, ja ne mogu da govorim kao žena koja je, ja sam bila u braku i više nisam. Verovatno da, da sam htela bih bila, ali eto, odlučila sam se na ovaj korak koji je vrlo težak. Znači, vrlo teško je odhranjivati sam dete, vaspitavati ga, nositi se sa poslovnim uspesima i neuspesima. To su stvari koje su meni jako teške, ali beskrajno u njima uživam. Ali uopšte ne bih imala protiv ništa da pored sebe imam nekog ko će da mi kaže, ko će da mi olakša stvari. Pa nemoj odbacivati nešto, pa i ja se trudim da olakšam, ja ću ti skuvati. Mislim, ovo nije iz ličnog iskustva. Dobro to. Ali evo, skuvat ću ti nešto, nemam pojma. Potrudit ću se da ti skuvam. Malo se trudimo jedni oko drugih. Malo ulažemo, nego sve nešto, neke taktike, neke, koliko će on da pati, za šta ćeš da mu uradiš, da sad ga neću zvati, e sad ću ja da ju uradim. Ej, u ljubavi smo na istoj strani. Ne idemo jedan protiv drugog. To je veliki problem i u brakovima, konkurencija, takmičenjem se. Apsolutno nemam nikakvu potrebu da budem uspešnija od tebe. Niti imam namjeru da trošim energiju da bi bila priznatija. To nije moj recept za sreću. Budi mi ti ljubavi priznatiji. Budi mi ti, ja ću da budem tvoja... Ja ću da te pratim kad ti trebam. I to je divno. I muškarci bi to... I voleli da čuju, ako je iskreno, naravno, ako je iskreno. Znači, muškarci mrze folirante. I zato ja nisam femme fatale. Apsolutno, imam mnogo lepših, mnogo zgodnih, mnogo pametnijih žena, mnogo uspešnijih od mene. Ali imam nešto. Imaš nešto. Dobro. Sad kad si ovo spomenula za brak, bi imala problem da se potpišeš opet? Imala bih. I da opet, i da dobiješ to sve, sve to što želiš? Pa, imala ili ne imala problem. Mislim, ne bih to tako baš nazvala. Ali, jer ljudi se u braku pomalo opuste. Kada ti to... Jednostavno, stvari malo počinju da se menjaju. A ovako, ako si u tom non-stop nekom blagom tenzijicom i željom da stalno imaš potrebu da zadržiš svog muškarca ili svoju ženu, zato što ona apsolutno može u svakom momentu, ako joj to ne odgovara, da kaže da neće više da bude sa tobom. Znači, ti moraš stalno da radiš na tome. To je beskrajno lep posao. Smo konzervativna zemlja. Pa, zavisi kako smo i sa kim. Sa svojim drugaricama, kad sam ja recimo, koje odaju utisak, vrlo neke od njih konzervativnih ove žena, vrlo su mnogo nekonzervativnije od mene. Ali mi živimo na Balkanu, gde
je našim muškarcima jako važno da za njihovu ženu niko nema šta da kaže. E, kad bi oni znali koliko njihove žene imaju tajni i koliko postoje ono psi koji laju ne ujede i ove koje će, mislim, to su sada priče gde bi mogli da mi to mlatimo koliko hoćeš do jutra. I za mire. I za mire, jes. Dobro. Svog seksipila si svesna i svi su. I baš u ovoj emisiji smo, u toj emisiji kad smo pričali o plavušama, uporedili tebe i jednu koleginicu pa da čuješ šta su rekli. Aha, ajde. Nataša Bekvalac i Mina Jahović. E pa tu je mrtva trka. Meni nije. Meni isto nije. Za koga ste li? Ja sam za Natašu, bez obzira. Znači, govorimo o fizičkom izgledu. O fizičkom, da. Nataša. Ova je lepa. Meni je Mina prelepa, a Nataša je seksi. Upravo to. Dobro, o toj atraktivnosti pričamo. Jeste, da. Minja? Nećeš nešto da se izjasniš? Pa ne znam. Emina. Emina. Ona je klasi, ali će svaki muškarac preće mu se prsti za lepite za Natašu. Ne bih ja. Sva slova. Emina je vrlo seksi. Ja glasim kao pravi muškarac. Meni su oba na svoj način, ali ja recimo da sam muškarac, meni bi Emina bilo. Prvo imala sam priliku da sa Eminom provedem neko vreme. Imamo jednu zajedničku pesmu, tako da ja bih se isto uvek zakačila prvo za Eminu. A šta drugo da kažeš? Zato što ne, nešto drugo, stvarno. Jer je beskrajno lepa žena, stvarno lepa žena i jako karizmatična. Samo da pogledamo kratko delove nekih tvojih spotova gde si nam bila baš to, seks. Ajde. Kriva sam pred Bogom i pred ljudima, takva mi je sudbina. Uvek sam htela divlje, a terala pito me. Scene sa nekim manekenima i to. Su ljubomorni tvoji partneri kada to moraš da radiš? Prvo, ja to ne moram da radim uopšte, nego mi se sviđa. Okej. Ja luda si. Ti kažeš to je deo mog posla. Dobro, to je opravdanje za ovo, ali mi se baš svidjela u tom trenutku. Šalu na stranu. Pa, znaš šta, ne interesuje me to baš mnogo. Dobro. Zato što ja sam žena koja je ušla u biznisu i neko ko je ljubomoran, samim tim je i nesiguran, a ja ne volim nesigurne muškarce. Tako da taj neko ne može dugo i da se zadrži. Dobro, da vidimo šta misle su građani o tebi. Ajde, baš interesantno. Pa mislim da je izuzetno lijepa i da ima dobar glas i da ume to iskoristi. Pa vrlo je energična. Nema 100 života, treba sporije da živi. Da samo malo stiša strasti. Deluje mi srećno i da je lepo. Ja mislim sve najbolje od Nataše da je hvalac. Lepo izgleda. Pa što se tiče Nataše, ona je na neki način naš znak prepoznavanja brenda samog Novog Sada. Mislim da je dobra pevačica. Mislim da je lepo da ima dobre pesme i da ima lepog dečka. Vodi život onako kako njoj odgovara. Dopada da mi se njen stav, kako izgleda i njene pesme. Ona jeste lepa žena, tu nema šta. Šta imamo od toga što mi se ona dopada? Sa Danilom Nikodinovićem ne dopada mi se ništa. Nisu treba da završe tako. Bar zbog mala ćerkica ako ništa drugo. A ovako, šta znam, okej je muzika i tako. Svinjski vrati kare 299,90, samo utorak 12. marta. Dobro, prvo, Novosađani važe za jako kulturan narod. Tako da čak i ako misle, neće to reći. Znači, trebali smo u Beograd. Da. Ja nisam rekla da su Beograđani nekulturni, ali su više onako, otvoreniji su. Ali svakako da mi jako znači šta ljudi iz mog grada. Jer kad kažem moj grad, naravno da uvijek mislim na Novi Sad. Tu sam provela 31 godinu i to je grad koji volim najviše na svetu. Ali prosto stvari su se izdešavale tako da sam odlučila da je u Beogradu bolje i odabrala sam Hani školu i jednostavno smo se zajedno preselili u Beograd i sad se dobro osjećam i u Beogradu i u svojoj koži u Beogradu. Dobro. I rekli smo im da ti postave neka pitanja. Da. Da.
Ajde da čujemo, pa brzo da odgovaramo, ajde, recimo, ajde. Oduži. Da li bi se ponovo ostvarila kao majka? Pa i da hoću, ne smem. Jer ste vi da čuli moju kanu. Da. Hoće da bude jedino dete i to je to. Tako i zbog klasika. Dobro. Sljedeće pitanje. Pitala bih gde je kupila onaj šorc iz spota Dva u meni. Pa uglavnom se ljudi raspitaju za neke komade iz mojih spotova. To je uglavnom kreacija moje Kristine. Sad je pre godinu dana možda skupila hrabrost, zato i kaže. Inače smo to skrivali. Pa da, zato što upravo zbog tih predrasuda, jao nale nemoj, znaš, odmah će reći, evo ja sad hoću da budem isto, jao nale nemoj, mislim dosta mi je više ja nale nemoj. Mm-hmm. Rekla sam, apsolutno ne treba, da ja da sam se time vodila ne bi izlazila iz svoje sobe. Mm-hmm. Tako da, na stranu to šta će reći ljudi, uvek mm-hmm. svako sebi da za pravo. Lepo se ona brine o tvom izgledu, da vidimo sljedeće pitanje. Da li će se pomeri sa Danilom? On je rešio. Da, on ima izgleda neki lično. Ali dobro, ljudi, kad se javne ličnosti u pitanju, nekako i doživljavaju to lično, kao da su deo i njihovih porodica. Ja, ja ne mogu da se pomirim sa njim kad se sa njim nisam ni svađala. Mi nismo posvađani. Mi smo, bukvalno, kao što je Hana uzela najbolje delove iz mene i njega, mi smo odstranili u stvari ono što nije valjalo u našem odnosu i svo troje smo srećni. Tako da, apsolutno, brak ne mora da bude, brak je veliki stres i jedna velika tuga. Sam raspad porodice ne može da bude ništa što je super i što, mislim, eto, baš sam to divno prebrodila. A jako mi je bilo teško, ali vreme pokaže da si uradio pravu stvar, jer upravo se pokaže da imam srećno dete, ja sam srećna i koliko mogu da primetim i vidim moj bivši muž isto, tako da pomažemo jedni drugima koliko možemo. I ipak si ti tu negde porodica, bez obzira što ne živiš zajedno, imamo zajednički cilj, a to je ipak, to te veže na neki način do kraja života. Dobro, to je lepo čuti da tako super funkcionišete. Imam još jedan utisak, a to je da onaj moment kada si kod kolege plakala u emisiji, užasno me podsjetio na sve ono što se dešava nekako u Americi. Znaš, ti momenti, poznate ličnosti, reality programi, serije i tako dalje. I čini mi se da si ti prva ovde tako nešto, takav neki moment u show programu imala. Da li ti misliš da sam ja u tom momentu, kad mi se život raspadao, mislila o tome kakav ću moment u show programu da imam? Ja sam mislila, razlog iz kog sam ja otišla u tu emisiju, moram samo, evo, pri kraju malo da uozbiljim, zato što je to nešto što me mnogo povredilo, jer se ismevalo nešto što uopšte nije za podsmeh i ne daj Bože da se ikome na takvu emociju i takav bol koji sam ja doživjela u tom trenutku neko drugi ismeja. I razlog zašto sam ja otišla u taj show program, prvo sa Ognjenom sam bliska i njemu sam verovala. Znači, bilo mi je potrebno neko kome verujem. On je bio u tom trenutku taj čovjek. Ja sam samo želela da stavim tačku na sve, na celu sprdnju i lakrdiju koja se od mog razvoda pravila. I da kažem da nema ni jedne moje rečenice, da nije do mene. Jednostavno, sve to što izlazi po novinama i cela sprdnja koja se pravi od jedne velike za mene tada nesreće i nesreće posle nesreće, da jednostavno sam htjela da kažem šta je, kako stoje stvari. Mm-hmm. Pošto sam imala utisak da više se ne zna ko pije, ko plaća, nema kontrole. Sve se toliko otrglo kontroli i jako me sve to povređivalo. Tako da je to bio moj... A naravno, ajde, uzmi svog nekog bivšeg dečka s kojim si dugo bila i kog si obožavala. Mm-hmm. I da ti uzmu najsrećnije trenutke iz vaše veze i da ti neko to postavi u jedan minut. Mm-hmm. Da li bi se ponašala isto koja, a ne ja gdje smo zajedno prošli ovo, ono. Pa tako izmontiraju devojke iz najbolje namere, verovatno iz želje da podsete kako je bilo savršeno jer im je bilo žao, svakom normalnom bi bilo žao, da oni meni prave takav haos u srcu gdje puštaju rođenje Hane, moje venčanje, slike sa nesreće, ovo gdje sam ja mislila da će srce da mi pukne. I onda neko bude toliko maliciozan i pokvaren da kaže da je to dobra gluma. Pa
ja bih onda bila u Hollywoodu. Da. Eto, dobro što sam ti to pitala i podsjetila. Baš nikome to nikad nije pitao i hvala ti što sam da. Pitala. Sljedeći naslov. Sestre Bekvalac, uprko svima i uprko svemu. Stičem utisak iz ovog razgovora i ovako da ste vas dve u dobrom delu onako dovoljne same sebi i podržavate se i onako funkcionišete dobro u toj vašoj maloj komuniji. A da li to nosi rizik možda da, ne znam, ona plaća tvoje greške ili ti njene, si razmišljala nekad o tome? Prvo, ja nikad ne delim naše čak ni greške. Aha. Znači, to je, jednostavno, imamo, nemaju sve sestre takav odnos. Ja mogu da se pohvalim jako dobrim odnosom, iako smo jako različite. I ona meni kaže često, nisam sigurna da nismo sestre, da bismo se družile. Ali to je jednostavno bezuslovna ljubav. Ja prihvatam sve njeno i kažem kad između dece ne pravim razliku. Mm. Mislim, to je u nekom budućem periodu doći do malih nekih promjena na koje ja ne znam kako ću moći da se naviknem jer ne mogu da zamislim život bez njih dve. Mislim, više bez Petra nego bez Kristine. Živjet ćete razvojeno? Jer Kristina i njen bivši sadašnji muž i Peca će da žive naravno sami. Mm. Pa dobro, to su lepe vesti. Ne može čovjek da ima dve žene i dvoje dece odmah. To bi bilo malo previše, rekao i da mu je jedna dovoljna. A dve ovakve, mislim, preko glave. I evo, pre nego što odjavim, zanima me koja laž te najviše pogodila? Stvari po pitanju mog majčinstva. Sve stvari u vezi mog majčinstva me jako pogađaju zato što sebe smatram dobrom majkom, zato što me moji prijatelji, moji roditelji, moje sestre smatraju izuzetno majkom, zato što sve to što ljudi povezuju moje zanimanje, to ako odeš 7 dana na letovanje, a da nisi poveo svoje dete, apsolutno ne znači da nisam dobra majka. To me najviše povređuje jer je ona za to vreme sa svojim sestricom kod moje mame i kod mog tate gde kad god se vrati u školice pita jel sad petak hoćemo da idemo kod bake. Znači, moje dete je u svakom momentu okruženo ljubavlju i jednostavno ljudi nemaju pravo da tako nešto pričaju. Puno ti hvala što si bila u emisiji. Nataša, želim mir i sreću u svakom trenutku do kraja tvog života. Ja Herb Fast je koncept života. Evo, izvolite pohvalu prijatelje emisije. I puno ti hvala što si bila tu. Hvala, bilo mi je jako prijatno i baš sam onako, baš sam uživala u toj emisiji. I meni je bilo super, lepo smo se iščaskali. Ne znam kako će gledalcima ovo da zvuči, ali imala sam utisak baš da... Mislim i ja, da se tu stvorila neka energija. Gledamo se naredne nedelje u 15 časova. Do tada prijatno i doviđenja.